Dobar dan, poštovani gledoci, pratite vesti na srpskom jeziku RTK1. U posljednje 24 časa na Kosovu je registrovano još 529 novih slučajeva zaraze koronavirusom. 6 osoba je preminulo, saopštio je Nacionalni institut za javno zdravlje Kosova. U istom periodu testirano je 2888 osoba. U opštinama sa srpskom većinom na Kosovu, prema najnovim podacima, registrovana su 33 nova slučaja zaraze, saopšteno je iz kriznog štaba opštine Severna Mitrovica. Direktor Univerzitetsko-kliničko-bolničkog centra Kosova Valjbon Krasnići rekao je da je Kosovo nedavno ušlo u novu fazu pandemije koronavirusa, zbog čega se svakodnevno i povećava broj novozaraženih. Svi bolnički kapaciteti Kosova su popunjeni, izjavio je za RTK Krasnić. U svim zdravstvenim ustanovama na Kosovu trenutno je hospitalizovano 678 COVID pacijenata, što je porast od 150 pacijenata za samo 10 dana. Iako se medicinsko osoblje trudi da svima pruži podjednak tretman u lečenju, direktor Univerzitetsko-kliničko-bolničkog centra Kosova Valjbon Krasnići izrazio je zabrinutost zbog, kako kaže, nedostataka informacija građana o koronavirusu. Predsednik Udruženja Crnogoraca Lovćen Lazar Radulović kazao je da se oštro protivi mešanjem Srpske liste u izborni proces u Nikšiću. U saopštenju između ostalog stoji, Udruženje Crnogoraca Lovćen se oštro protivi mešanjem Srpske liste u izborni proces u Nikšiću. Kao autentično i dosledno udruženje i jedino koje se bori za očuvanje crnogorskog bića na Kosovu, moramo da reagujemo i upozorimo na opasnost koju svesno i po nečijem nalogu čine predstavnici Srpske liste. Zato se oštro protivimo ovakvom neozbiljnom i provokativnom ponašanju Srpske liste, pogotovo ako znamo da se Crna Gora nikada nije mešala u izborni proces na Kosovu, stoji u saopštenju Udruženja Crnogoraca Lovćen. Podsjetimo, delegacija Srpske liste koji su činili predsednik i potpredsednik Goran Rakić i Igor Simić boravili su u poseti Nikšiću u Crnoj Gori u oči lokalnih izbora koji se u ovom gradu održavaju u nedelju. Oni su naime pružili podršku koaliciji za budućnost Nikšića i nosiocu liste Marku Kovačeviću. Potpredsednik Demokratskog saveza Kosova Ljutfi Haziri zvanično je objavio kandidaturu za predsednika stranke. Potpredsednik Demokratskog saveza Kosova Ljutfi Haziri zvanično je objavio kandidaturu za predsednika stranke i naglasio da unutrastranički izbori treba da omoguće približavanje svih onih koji su iz stranke otišli zbog nezadovoljstva. Ovo bi morali da budu izbori DSK koji će dovesti do približavanja onih koji su iz stranke otišli iz nezadovoljstva i očaja i da omoguće da se niko ne oseti eliminisanim. Samo udruženi možemo da učinimo mnogo, rekao je Haziri. Predsednik u ostavci Demokratskog saveza Kosova Isa Mustafa rekao je da će se njegova stranka snažno vratiti i da Kosovu treba stranka poput DSK. Mustafa je u odgovoru za Periskop o trenutnim kandidatima rekao da je veoma važno ko će biti na čelu DSK. Nakon neuspelog rezultata Demokratskog saveza Kosova na izborima 14. februara, Isa Mustafa je podneo ostavku na mestu predsednika stranke. Do danas zvanični kandidati za predsednika DSK su Anton Ćuni, Ljumir Abdidžiku i Ljutfi Haziri. Grupa volontera Da život pobedi Severne Mitrovice već neko vreme organizuje humanitarne akcije u cilju prikupljanja novčanih sredstava za ljude iz tog grada, kome je pomoć neophodna. Do sada su, prema njihovim rečima, uspešno organizovali nekoliko akcija, a trenutno prikupljaju sredstva za lečenje šestogodišnje Magdalene Nedeljković iz Severne Mitrovice. Grupa studentkinja Univerziteta u Prištini do sada je organizovala nekoliko humanitarnih bazara, među kojima je i za šestogodišnju Magdalenu Nedeljković iz Severne Mitrovice, koja boluje od tuberozne skleroze. Ideja je nastala sasvim spontano i slobodno mogu da kažem da sam ponosna na moje najbliže prijatelje koji su uvek bili inicijatori različitih humanitarnih akcija. Bilo da je to bilo za neku bolesnu decu ili za neke porodice koje žive u nekim nepovoljnim uslovima. Uvek smo spremni da pomognemo i zaista većina nas broji mnogo godina u studentskom organizovanju i mnogo godina smo studentski aktivisti.
Do sada je, prema rečima ovih mladih ljudi širokog srca, prikupljeno pola miliona dinara za Magdaleninu dijagnostiku i lečenje, a akcije će biti organizovane sve dok ne prikupe 250.000 evra, koliko je Magdaleni potrebno da započne lečenje u Houstonu u Americi. Po buduće mi planiramo da nastavimo sa ovakvim radom i ovakvim manifestacijama, jer zaista želimo da pomognemo svim našim, pre svega sugrađankama, onda i svim ljudima kojima je pomoć u vidu novca potrebna. Nastavit ćemo dakle sa ovakvim akcijama i nadamo se da će biti podjednako uspešne kao i ove do sada. A ovaj sada treći nam je bio pola miliona dinara. Tako da je za nas ovo jedan veliki uspeh, zato što napredujemo. Svaki naredni je sve uspešniji, veći odziv građana i naravno veća svota novca. Magdalena je rođena kao zdravo dete, ali je sa 8 meseci imala prvi epinapad, nakon koga je ustanovljena dijagnoza tuberozne skleroze, multisistemske bolesti do koje dolazi mutacijom gena. Pa Magdalena je dobro za sada, naravno svakog dana ima napade, ali eto, čekamo da se sakupi taj novac i da što preodemo i da vidimo kako će, mislim, operacija biti i sve to. A što se tiče bazara i skupljanja novca, stvarno se čitav grad podigao na noge. Svaki, apsolutno svaki čovek u Mitrovici je donirao i hvala svima na podršci. Na bazaru je skupljeno 500.560 dinara, što je ogromna količina novca i jako veliki doprinos za nas. Srećno je detinjstvo i kvalitetniji život Magdalene Nedeljković zavisi od ljudi dobre volje, koji će slanjem SMS poruke sa brojem 3030 na broj 933 biti sigurni da su učinili veliko delo. Ostale uplate se mogu obaviti na brojeve žiro računa koji su dostupni na stranici Budi human Aleksandar Šapić. Iako se bližimo sredini marta, danas je u pojedine delove Kosova zavejao sneg. Sa snegom dolazi i upozorenje kosovske policije za oprez u vožnji. S obzirom na trenutnu situaciju u kojoj imamo promenljive vremenske uslove i snežne padavine, kosovska policija apeluje na sve učesnike u saobraćaju, posebno vozače, na dodatnu brigu, poručili su iz policije. Navode da bi brzinu trebalo prilagoditi atmosferskim uslovima i uslovima na putu, održavati rastojanje između vozila, te sa dodatnom pažnjom pristupiti vožnji na putevima prekrivenim snegom i ledom. Na kraju vesti vremenska prognoza, oblačno i hladnije sa snegom, ponegde u nižim predelima i kišom, osim na severu gde će se zadržati suvo vreme. Posle podne i uveče slabljanje i postepeni prestanak snega, kao i delimično razvedravanje. Veter slab i umeren, najniže temperature -1, a najviša dnevna izmerena u Prištini iznosila 5 stepeni. Za sutra, ujutru mraz, tokom dana razvedravanje i blago otopljavanje. Jutarnje temperature -3, a maksimalna za sutra do 5 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i doviđenja.